nastavku Šrenice pričamo o jednoj interesantnoj stvari. Sa nama su naši gosti Filip Barać i Tamara Solomun. Dobar dan, dobrodošli. Dobrodošli. Filipe, da prepustimo suprozu riječ, pošto žene uvijek imaju glavnu riječ. Pokušali smo zbog ko će prvi da kaže. Ali ja bih volao da vi ispričate kako je nastala srpska učiteljica. Tamara, može? I šta je srpska učiteljica? Izvolite. Može. Samo mikrofon malo. Mi smo proveli 20 godina u Londonu i to je bilo jedno divno iskustvo. Međutim, osjetili smo da te neka veza sa našom domovinom počinje polako da bledi, pogotovo po rođenju prvog sina. Iako smo pričali srpski kod kuće, to nekako nije bilo dovoljno da bi deca jednostavno naučila nešto više o Srbiji, o svojim korenima i mi smo stvarno želeli i trudili smo se da im približimo Srbiju što više smo mogli. Pogledali smo par stvari na internetu, ništa zanimljivo nismo u principu našli, osim slovo na slovo, i tu emisiju su obožavali. I onda jednostavno smo razmišljali o povratku u Srbiju posle 20 godina života u Londonu i tako se rodila učiteljica, srpska učiteljica, koja je u stvari online škola srpskog jezika. Tako da, eto, vratili smo se i to nam je bila ideja u principu da pomognemo svim roditeljima i deci u inostranstvu. Jeste, u inostranstvu, pošto je online škola srpskog jezika namenjena dijaspori, znači mladima i deci u dijaspori. Tako da jednostavno taj naš problem koji smo imali da približimo deci Srbiju i da nauče nešto više o svojoj domovini, nekako smo u tom projektu Srpska učiteljica i ostvarili s jedne strane. Filipe? Da, izvoli. Ja sam htio da kažem na klasičnom primjeru kako smo ti ja pričali. Znači, dete zna šta je svinja, ali ne zna šta je vepad ili krmača, na primjer. Dajte, Filipe, još nekih tih zanimljivih primjera. Ne znam, sin kad je krenuo u školu ovde, sad baš kao što je rekao to, išao je ulicom i onda je čuo neko, valjda neko zadirkiva nekoga i kaže, tata, šta je to krmača? A on, dečko, ima 9 godina i nije znao to, ide u 3. razred i onda smo primetili da su ogromne rupe u njegovom znanju, iako smo mi svih 9 godina prevodili sve na srpski non-stop, kažemo, drilovali onako vojnički, samo da ponavlja srpski kad je pričao, uvek je pričao srpski lepo, ali u školi je samo odjednom se primeti da svaka 10. 15. reč on to ne zna. I onda smo primetili da je ceo naš trud bio, koliko god bio jak, nije bio dovoljan, da ipak treba, da kažemo, profesionalno neko kao neka učiteljica, kao što su naše učiteljice koje sve ovde žive i rade u Srbiji, da predaju i prenesu to znanje deci i da im jednostavno pomognu da bolje govore i razgovetnije i da bolje i da razumeju sve. U inostranstvu roditelji mnogo rade, nemaju vremena da decu uče srpski i tako dalje. Na klinici na ovaj način, znači preko sajta? Tako je. Preko sajta i te naše online platforme koja je stvari jedna učionica. Imamo za sada 7 učiteljica koje su pripremili ogroman broj lekcija i svaka od tih, kako da kažem... Da se setiš na srpskom Pa ne, svaka od tih, kako se zove učiteljica, uvek ima u početku besplatan čas sa učenikom gde ona proceni na kom nivou znanja i šta treba da priča i kako da pristupi određenom detetu ili odraslom čoveku, sve jedno je, znači namenjeno je prevashodno deci i mlađima, mada koliko znamo ima tamo i 4 generacije, tako da kogod želi... To je popularno u svetu, dosta naših nastavnika, profesora engleskog jezika drži predavanje online za Kineze, u Kini je to vrlo popularno, to znam. Jeste, da, ali mi stvarno na tako nešto nismo ni naišli i stvarno smo sa ovom našom online platformom ostvarili nekako nešto što smo želili već duže vreme, mislim i zato smo u principu i vratili da bi nekako približili decu da zadrže svoj identitet, da znaju ko su i šta. Evo, rekli ste, Tamara, vratili ste se, pomenuli ste jednog sina, ima ih 3 ukupno za sada. Mi u Šarenici uvek pričamo o tradiciji, zavičaju, da ne zaboravljamo ko smo, odakle smo. Šta je najviše nedostajalo tamo gde ste bili za te 2 decenije? Pljeskavica, šalica. Osim hrane, da. Pa najviše je nedostajalo, mislim i pored tog znanja jezika, to nekako deci nije bilo dovoljno. Kad god dođemo u Srbiju, pričaju sa drugarima, sa bakom i sa dekom, uvek su tu postojale neke rupe, neke stvari koje oni nisu razumeli, nisu mogli na neki jednostavan i lak način da steknu prijatelje, recimo u parkiću ili gde god smo se nalazili. Tako da smo jednostavno u ovoj našoj online školi srpskog jezika odlučili da tematika svih tih lekcija bude vezana za kulturu, tradiciju i običaje.
uče. Tako da, znači, pored učenja srpskog jezika, đaci koji recimo dobro pričaju srpski jezik mogu da ga održavaju, ali isto tako mogu dosta toga da nauče o svojoj domovini i o svojim korenima. Više od jezika, možemo tako da Mnogo više od jezika, jest. Mnogo vam hvala. I uvedite novi pojam na sajtu srpskaučiteljica.com, a to je the best, odnosno najbolje, jednako je šarenica, da to bude prevod. Može. Hvala vam. Hvala.